Naime, Srpska napredna stranka najoštrije osuđuje zaduživanje na inostranom finansijskom tržištu emitovanjem dugoročnih obveznica od vrednosti u iznosu od 1 milijarde dolara po kamatnoj stopi od 7,24%, zato što to smatramo direktnom pljačkom građana Srbije, to smatramo uzimanjem nepotrebnog novca u ovom trenutku, a istovremeno trošenjem narodnih para na izbornu kampanju i za to smo prikupili i pripremili za vas dokaze. Naime, vi ćete videti da je vlada govorila stalno da želi da uloži novac u kapitalna ulaganja, u investicije, da se zaposle naši ljudi, da krene da funkcioniše građevinska operativa, da se podigne srpska privreda. Na našu žalost, ako pogledate predlog rebalansa budžeta, očigledno se malo ko time bavio, vidjet ćete da je u razdelu nabavka domaće, da je u razdelu koji govori o kapitalnim investicijama smanjeno, kapitalne investicije smanjene za 8 milijardi, dakle za 80 miliona evra, dakle ono što bi trebalo da nosi razvoj Srbije, to je smanjeno za 80 miliona evra. Međutim, zato što ako pogledate funkciju 160 u kojoj se govori o nabavci domaće finansijske imovine, kaže se, opšte javne usluge koje nisu klasifikovane na drugom mestu opredeljuju se sredstva u okviru ekonomske klasifikacije 621. Nabavka domaće finansijske imovine za subordinirane kredite poslovnim bankama u iznosu od 15 milijardi dinara. 15 milijardi dinara, najveći deo će ići Srpskoj banci, razume se. Zašto? Pa zato što ne postoji revizor, ne postoji niko živi koji će da kontroliše gde će da ode tih 150 miliona evra. Niko živi. I sve pare su bile potrebne da bi oni mogli pare da prebace na račun te banke, a odatle da nekontrolisano troše novac u izbornoj kampanji. Zato što im nije lako da se pored pripadnika različitih stranaka u Fondu za razvoj koji će tek da se stvori, a podsjetiću vas da su nas kritikovali za to što je naša ideja bila stvaranje Fonda za razvoj, jer će biti predstavnici 3 ili 4 političke stranke, onda su našli varijantu, idemo na takozvane subordinirane kredite poslovnim bankama, niko živ ne može da kontroliše kako su te pare utrošene i 150 miliona evra, ne dinara, dakle 150 miliona evra direktno iz budžeta od svega onoga zbog čega su zaduženi građani Srbije treba da se potroši u izbornoj kampanji.